Dobrodošli nazad na naš Treberi kanal. Dobro znate da postoje procesori sa integrisanim grafičkim kartama kako kod Intela, tako i kod AMD procesora, samo što AMD sa svojim Ryzen Apple primjercima pomerio granicu same igrivosti. Tako danas imate jedan procesor sa integrisanom grafikom čija snaga doseže jednu GTX 1060 grafičku kartu. A više od 70% vas koji gleda ovaj kanal nije pretplaćeno, hajde da to zajedno spustimo ispod 50%. A jeftine licence za Windows Office antivirus i druge stvari imate kod nas na KP profilu, link se nalazi u opisu ovog klipa. Industrija grafičkih kartica u jednom velikom problemu, daću vam jedan primjer. Ovako, najjeftinija grafička karta nove generacije na izlasku RTX 4060, a svi znamo da nije tako dobra, ima preporučenu cenu od $300, dok smo pre 10 godina imali skroz drugačiju situaciju gde je jedna 750 Ti imala duplo manju preporučenu cenu, a mogla je da pokrene sve naslove bez problema, i to na visokim podešavanjima. Lično sam ovu kartu imao duži period, bio prezadovoljan i sigurno jedna od najboljih kartica za uloženi novac ikada. Legendarna karta, odaćemo je počet s jednom prilikom, sigurno sam u to. Problem u PC industriji leži u tome da za jednu najosnovniju grafičku kartu nove generacije imate da kupite konzolu. Pre par godina da ste mi rekli da će najjeftinije grafičke kartice da koštaju 300 evra pa naviše, ne bih vam verovao. A ne bih vam verovao ni da će tu rupu u kategoriji 100 do 200 evra popuniti procesori sa integrisanom grafikom. Ja se s ovim konceptom i idejom nimalo ne slažem, ali su izgleda svi proizvođači kartica prihvatili ovu ideju. Iako su APU procesori dobri, jednostavno za moj smisao za gaming nisu. Jedan 8700G kao kralj procesora sa integrisanom grafikom nam nudi grafičke performanse GTX 1060 karte, koja je sada 7 godina stara, pa čak i tada je bila grafika nižeg selling segmenta. Verovatno ste do sada x puta čuli kako su APU G procesori odlični kada je u pitanju uloženi novac, i to je stvarno nekako tačno. To ne mogu da sporim. Ono što je jako dobro jeste da su svi ovi procesori lansirani u cenovnoj klasi oko 200 do 300 evra, gde najjači 8700G ima cenu nešto više od 300 evra. I slažem se, ovi čipovi dolaze sa dobrim CPU jezgrima i solidno brzom integrisanom grafičkom kartom. Ako je sve dobro, šta je ovde problem? Kada sastavite jedan gaming PC u niskoj budžet kategoriji, sad imate nekoliko opcije. Ukoliko želite sve novo iz nove generacije, morate ići na APU. Ako želite malo da eksperimentišete sa novim stvarima iz prethodnih generacija, ovo je možda i najbolja opcija. Kao treća opcija se nudi potražnja za polovnim stvarima, što ume da bude zahtevno i komplikovano. Ako je APU ipak dobar izbor, šta je ovde problem? Problem ako krenete u takozvanu nadogradnju koju nam Ryzen hvala Bogu nudi i na M4 i na M5 platformi. Svaki put kada kupite jedan APU procesor, plaćate unutar tog procesora i grafički čip, jel tako? Taj grafički čip također nešto košta. Koliko toliko li košta? Sa druge strane, u startu treba više RAM-a, kvalitetni brži RAM, jer sam čip zahteva da tako bude. Problem ovde nastaje ukoliko krenete na nadogradnju vašeg računara i od njega želite da napravite na mašinu srednje ili više kategorije. Uzet ću namjerno na primjer 8700G jer ima identičnu cenu kao 7800X3D, pa ako ubacite grafičku kartu u vaš računar koji je do sada radio u integrisanoj grafici, integrisana grafika se automatski gasi i taj deo grafičke obrade preuzima zasebna karta. Što znači da imamo jedan naspram drugog, 8700G i 7800X3D, sa istom cenom, ali 3D nudi 30-40% više performanse u gamingu. Sa druge strane, ako želite multicore performanse, po istoj ceni kao ova dva procesora se nameće i 7900X primjera koji nudi ogromnih do 50% veće performanse od gore dva navedena primjerka. Ja se iskreno nadam da pratite moju analogiju. Poenta, tačno moje poenta, ako želite računar srednje ili visoke kategorije, to sa APU procesorima ne možete ostvariti, jer ja nikad ne bih u sistem srednje kategorije ili više ugradio Ryzen Apple procesor. Ako želite da vaš računar ima vrlo jake performanse kod Apple-a, kod Apple sistema, mu morate dodati grafičku kartu. Kasnije prodati taj Apple procesor i kupiti standardni procesor, bez integrisane grafike. I ovo nije tako loš koncept, ukoliko nemate odmah dostupan novac da izdvojite za jedan okađeni PC. Osnovna ideja Apple sistema nije pogrešna, ali sam malo zatečen činjenicom da se vrši neki vid propagande kako ovi Apple procesori mogu zameniti jeftine grafičke karte. Ovo jednostavno nije tačno. Iz kog razloga? Hajdemo korak po korak. Najbrži Apple procesor je 8700G, koji u sebi ima 780M RDNA 3 čip i košta nekih 350 evra.
S druge strane, za tih 350 evra možemo recimo sastaviti i 3.12.100 procesor i RX 6600 grafičku kartu, sve novo, malo starije generacije i ovakav sklop hardvera doneće daleko više performansi od jednog procesora sa integrisanom grafikom, bar u gamingu. Naravno, u drugim operacijama 8700G je daleko bolji i kvalitetni procesor, ali u ovom klipu isključuju reč o tome da jedan Apple procesor može zameniti grafičku karticu. Ne može i to je kraj svake debate, niti će ikada moći. Obećao sam pre par meseci, dva, da ćemo se uzbiljiti po pitanju hardvera, još nismo stekli te uslova, ali čim se otvore, vidjet ćete kvalitetne i otvorene testove svega ovog o čemu ovde pričam. A vama hvala još jednom na izdvojenom vremenu, vidimo se i čujemo uskoro. Ćao se!